Sljedeće pitanje je, znamo da postoji tvorac, stvoritelj, Bog, kao što postoji heruvimi, serafimi, arhanđeli, anđeli i druga sve stvaralačka, rajska i svjetlosna bića. Ali me posebno zanima vaš uvid i spoznaja šta je ili ko je Bog? Ko je Bog? Bog. Večno pitanje koje postavljaju sve civilizacije, sva čovečanstva, svih planeta, svih svazvježja, svih galaksija, svih svemira. Koji je Bog? Bog je veoma visoka vibracija. Ako ponavljate reč Bog, održat ćete visoku vibraciju telu i podići ćete je na još viši nivo. Vršeno su naučne istraživanje. Postoji jedan akademik, mislim, čini mi se da se sećam da se zvao Alexis Carroll, koji je naučno dokazao da postoji Bog. Napravio je uređaj koji je merio pozitivnu energiju molitve i negativnu energiju psovanja. Psovanja, znači ono, žestokog psovanja Boga. Uzeo je, pošto je bio doktor, uzeo je nekoliko svojih pacijenata i zamolio ih da jednostavno se mole Bogu sa velikom zahvalnošću, sa velikom posvećenošću. Uključio je instrument, kazaljka je išla do kraja u pozitivnom spektru. Znači do kraja. Udarala je tamo dalje da nije mogla više, znači da je merila da je to zračenje tih ljudi bilo veće nego što uređaj mogu da izmeri. Jer je kazaljka pokušavala da probije onaj maksimum. Kada je iziritirao neke od tih ljudi kojima je vršio istraživanja i zamolio ih da što više psuju Boga, kazaljka je išla suprotno u negativnom spektru do kraja. Time je dokazao da jednostavno Božja energija postoji i da poštovanje Boga meri veoma pozitivnu energiju, najpozitivniju, a da nepoštovanje meri najnegativniju. Ono što je dalje zanimljivo, on je, ja mislim, postao i Nobelovac. Ono što je dalje zanimljivo, to je kako ljudi vide Boga. Mene su u prošlom životu pitali, gospodine Tesla, u kog Boga vi verujete? Ja sam rekao, moj Bog je Bog koji nije opisan ni u jednoj religiji. To je onaj glavni Bog, Bog svih bogova, vrhovni kreator svih svemira, svih svetova, celog univerzuma. I ako bi ga opisao, šta bi on bio? On bi bio nešto nalik nekoj vještavoj svetlosti, nekoj jezgro iz koga izvire svetlost nad svetlostima koja ispunjava ceo svemir i koja može da stvori sve što on zamisli. A pošto je on svemoćan, on može da preuzme svaki oblik. A istovremeno je iznad oblika. To je sad teško našem razumu shvatiti, racionalnom umu, jel tako? Znači, može da bude jedno i drugo. Ovde može da bude ili jedno ili drugo. Ovde može da budeš ili jedinica ili nula, jel tako? Binarnom sistemu. A kod Boga može jedan i nula, i plus i minus, i nula, i beskonačno, i sve. Jer on je skup svega, izvor svega. To je neko najbesmrtnije biće, najmoćnije u svim svemirima iz koga izvire sve. Neko će postaviti pitanje ko je njega stvorio. Pa, pošto je svemoćan, stvorio je sam sebe. Od uvek je bio, biva i uvek će biti. Nikad nije stvoren, nikad neće nestati, od uvek je tu, biva i uvek će biti. Naš racionalni um slegne ramenima i kaže, ja ne razumem. Pa i ne možeš da razumeš. Ja ovo iz racionalnog uma i ne pričam, ja ovo pričam iz intuitivnog uma, kroz višu svest ili nadsvest, još bolje kroz supersvest ili sve svest, pošto sve svest ili supersvest objedinjuje svest, podsvest i nadsvest u jednu supersvest, to jest sve svest. I kad spojiš sve svemira, ispadne sve svemir. Imamo u mojim knjigama napisano sve svemir.
Taj mi se izraz sviđa zato što su to svi svemiri. Tako. Bog je jednostavno istovremeno i svetlost, i materija, i biće, i bez oblika, i sa oblikom, i sve, i ono što znate i što ne znate, i sve vidljivo i sve nevidljivo. Da. I ovo sve što sam rekao je samo delić te tajne i ja dalje dešifrujem još više šta je. Kakve tajne i kakva znanja se kriju u Bibliji? Koliko je ona vjerodostojna, koliko je ona tačna, koliko je ona istinita? Istinita. Pa, ona je koktel istinitih događaja, a i događaja koji su malo pomereni. Zato što za 2000 godina jedna institucija, u njoj nisu sve bili anđeli. Imalo i ljudi iz treće dimenzije. Na tome, pored onih ljudi iz četvrte, pete i ostalih dimenzija, šest, sedme, osme i tako dalje, Hrist je iz osme dimenzije. A ovo, eto, sada radi na tom, na ulasku u devetu dimenziju, kao što i mi, kao što je većina ljudi ovde iz treće dimenzije, sad pokušava da uđe u četvrtu dimenziju, a najmanji broj ljudi iz četvrte dimenzije sad se trudi da uđe u petu dimenziju. Tako i Hrist je trenutno već u devetoj dimenziji. Njegov učitelj je u desetoj dimenziji. Učitelj. Hrista, zanimljivo. Babaći? Da. Između 12. i 30. godine bio je u Indiji, bio je u Kašmiru, bio je, tamo postoji hram Svetog Ise, jedan Nemac, tadašnji Herman Kesten, napisao je, čini mi se, knjigu Tajni život Isusa Hrista i tamo imaš njegovih 40 godina istraživanja, doktorirao je čak na tome. Precizni Nemac koji je detaljno to istraživao. Tu ima toliko dokaza da je to zapanjujuće. Znači, oni koji imaju astralne sposobnosti, neka izađu u dušnim stela, pa neka idu, neka istražuju Kašmir, hram Svetog Ise, na svetom poli jeziku tamo šta je napisano njemu i tako dalje. Između 12. i 30. godine kad je otišao, zbrisao od kuće. Zašto baš u tom periodu? Pa zato što je zbrisao pre puberteta da bi mogao da tamo stavi pod kontrolu svoju seksualnu energiju i da bi mogao da se produhovi. Jer seksualna energija u pubertetu blokira duhovni razvoj. Kod velikog broja ljudi i mali broj ljudi uspe da duhovnu energiju zadrži u starim godinama. Jer sublimacija ili alhemizacija te energije jednostavno omogućava duhovni razvoj. Super duhovni razvoj. Ljudi mnogo rasipaju materiju i energiju kroz tu čakru, što Boga mi nije mudro. Dok jednostavno korišćenje te energije u višim dimenzijama u svom telu omogućava razvoj telepatije, vidovitosti, telekineze, levitacije, čak i teleportacije, putovanja kroz vreme, isceliteljske sposobnosti, super zdravlje, dugovečnost, pa ukoliko je uspete da iskoristite na najvišem nivou, možete ući u večnu mladost, tj. U fizičku besmrtnost ili u večni život. Što je Hrist postigao? Postigao je Buda, postigao je to Babaji, Bartriđi, Žermen, Emil, Emilova majka, Neprov, Paget, Irand, Tot i tako dalje. Još neki alhemičari, čarobnjaci, koji su ušli u tu tajnu i primenili je. To je zaista ogromna tajna i ja na tome radim dugi niz godina. Istražujem to i jedan moj projekat je posljedica tog istraživanja na kome radim dugo godina, a bit će finansiran i kada dođe SR. Mislim da će taj projekat biti najzanimljiviji za one koji ga budu finansirali. Svi ovi ostali projekti će biti samo logistika i pomoćni za to. Možda mnogi nisu znali da je zapravo učitelj Isusa Hrista Babaji. Šta nam možete više reći o njemu? Fenomenalan besmrtnik. Fizički besmrtnik. Znači, ljudsko biće koje je postalo besmrtno. Da li je uopšte ljudsko biće, božansko biće? Fascinantno. Znači, Babaji je jednostavno u devetoj dimenziji učio Hrista u osmoj dimenziji. On je sad prešao u desetu dimenziju,
Hristi u devetoj dimenziji. Ja sam odavno bio u četvrtoj dimenziji u prošlom životu. U ovom životu sam ponovo uskladio se sa četvrtom dimenzijom sa 24 godine. U novom fizičkom telu trebalo mi je usklađivanje 24 godine. Znači, 1990. Umeđu vremenu sam do 1995. godine od četvrte dimenzije stigao do 12. dimenzije. Zapanjujući. Zamisli koji je to napredak. Šokantan. I za mene bio. A vala i za svakoga bi bio. Znači, za 5 godina od četvrte dimenzije dođete do 12. dimenzije. Kroz svoja putovanja. Naravno, možete putovati u više dimenzije, ali u njima se možete zadržati određeno vreme. Da biste održali određenu dimenziju u kojoj se nalazite konstantno, treba da svoje fizičko telo i svoj način življenja potpuno uskladite s tom dimenzijom. Četvrta dimenzija je prosvetljenje. Tada ste prosvetljeni i tada možete da jednostavno u tom prosvetljenom stanju svesti radite prosvetljena dela, da prosvetljeno mislite, prosvetljeno pričate, prosvetljeno radite i da na neki način prosvetljeno jedete, pijete i tako dalje, ponašate se, hodate, imate svoju misiju koja je u svetlosti. Umeđu vremenu, od četvrte do pete dimenzije, kada krenete, onda uzete u fazu u kojoj jednostavno dalje usavršavate svoje sposobnosti, jer u četvrtoj dimenziji već ste shvatili astralnu projekciju, telepatiju, vidovitost, isceljivanje i sebe i drugih, upravljanje energijama i svetlošću do određenog nivoa, čak i putovanje kroz vreme u nekom blažem obliku, u neku bližu budućnost. Kad krenete ka petoj dimenziji, uđete u petu dimenziju, onda se putovanje u budućnost jednostavno povećava, idete još dalje i putovanje u prošlost još dalje. Kako više idete u budućnost, sad više možda idete u prošlost, jer se širi perspektiva i u jednom smeru i u drugom, i ka prosti, ka budućnosti, od ove tačke u savršenosti. Sve više shvatate koliko je bitno podmlađivanje i dugovečnost. Kako se dalje penjete u šestu dimenziju, sedmu dimenziju, shvatate sve više koliko možete da koristite čak i neke sposobnosti kao što su levitacija, telekineza, još detaljnija vidovitost u kojoj možete čak da uhvatite i sedmicu na lotu, da šokantno. Ja sam hvatao trojke na lotu i četvorke da biste uhvatili veće brojeve svesno, ne ono nesvesno kako dobijete, kao što neki nesvesno sanjaju, i to se događa. Morate da vežbate broj u broju. To je veoma precizna budućnost. To je ono, tačno u određenoj sekundi, loptica iskoči, vi uđete u tu budućnost i u tu sekundu. Znate kakve su to vežbe, fascinantne. Ja sam to jedno vreme vežbal, to zahtjeva mnogo vežbanja, čak i za mene to bio izazov. Vežbal sam sa mojim bratom od Ujaka, koji je super talenat za astralnu projekciju vidovitosti, putovanje kroz vreme. Tako smo je i on podelili 30-ak, što trojke, što četvorki, još 1989. godine. Međutim, kada sam jednom došao do sedmice, jednostavno nisam bio zreo za taj broj i za toliki novac. Tako da, ja jesam video 7 brojeva, ali nisam odmah uplatio i nisam se setio na 3 broja posle 2 sata, jer je to isprlo između dve dimenzije. Kada je bilo izvlačenje, gledao sam prvi broj moj, drugi broj moj, treći broj moj, četvrti moj, taj osjećaj je nezapanjujući. To je, imaš utisak kao da si na struji ovako vibriraš, ne možeš da veraš, zaprepašćen si. Peti, pomerio sam za jedan broj, šesti za jedan broj, sedmi za jedan broj. Pomišljao sam te brojeve i umjesto da odigram sistem, ja sam odigrao one druge brojeve, jer je racionalni um prevladao, zato što čim sam ustao ujutru, nisam te brojeve zapisao koje sam video kristalno jasno pred očima, u kristalnim lopticama, zlatne brojeve. Zamislio sam ovo. Zlatni u kristalnim lopticama. Kristalno jasno. Zapanjujuće. Kakva je Božja režija bila. A dobio sam ih tako što sam zamolio Boga da mi da sedmicu lotu, da mi pokažete brojeve. I on mi je pokazao. Ali ja nisam bio tada spreman da upotrebim. To je bilo 1991. godina, sedmica lotu u bivšoj Jugoslaviji. Znaš koliko je bila? Zapanjujuće. Obilazio sam lotu nekoliko godina posle, ali kad god ga vidim, ja okrenem se i zaobiđem ga. Rekao sam sebi, ponovo ću igrati kad ponovo budem spreman da budem posvećen, da kad vidim to,
odmah odradim sve do kraja, jer nisam verovao sam sebi da sam to vidio. Prvo sam mahao pred očima, bio sam se probudio to jutro, bio sam u Fojnici u Bosni, bio sam u kući Muhameda, da. Tu sam stanovao, radio sam u hotelu Jezero, ima i hotel Reumal. To je baš banjsko mjesto na 600 metara od morske visine, zar ne? Okolne planine imaju zlata. I što sam i to istraživao, naravno. Ono što je zanimljivo, to je da sam tada video kristalno jasno kad sam se probudio. Nisam bio u snu, probudio sam se. I onako budan, ne otvaram oči, lete neka loptica. Ja ih kako mašim, kao šta je ovo pred očima? Sve obroj, šta je ovo? Ja izaboravio što sam tražio od Boga. Jer je prošlo 3 dana i 3 noći od moje molitve traženja. Ja mašam, onako rasteram one brojeve, kao i počnem da ih brojim, ako jedan po jedan, ono 4, 5, 6, 7, uprko Bože, šta je ovo? Znači, da li ovo sedmice lotu jeste, nije onako, ja bunovam, kao pogledam na sat, tu treba da idem da radim. Pa, kao da je važnije sad da odem da radim to što radim, kod evo jezero, nego ovo. Pa taj dan mi ne bi niko zamerio da sam bio jedan dan odsutan, jer bih odradio druge stvari, ali eto, ja nisam tada bio toliko posvećen. Da, istina je. I naravno, oni od ozgoj više dimenzije, poslije kad sam se setio, poslije 2 sata, nisu mi vratili sećanje, nisam bio zaslužio. U jednom momentu radim tretman jednom čoveku i setim se toga, skočim kao iz katapulta, čovjek se uplaši, kaže, šta vam je doktor? Ja kažem, ništa, nešto sam zaboravio, molim vas, izvinite, sad ću doći samo nešto da uradim. Ja odem u drugu prostoriju za molovku, jedan broj, drugi, treći, četiri, setim se, urako, dobro je, peti, da li ovaj, da li onaj, i naravno pomerim za prvi broj. Umjesto da odigram sistem i da tu svoju glupost platim sa sistemom i opet uhvatim i odigram 8 kombinacija, dobijem 8 sedmica, ja dobijem 8 četvorke, dođem na kios i kažem ovaj, da kupim listić i kažem, dobit ću ili 8 četvorki ili 8 sedmica, ali 8 četvorki sigurno, da li 8 sedmica, ne znam. Ona kaže, kako? Ja je ispričam. I dolazi izvlačenje i naravno ja dobijem 8 četvorki. I podignem 8 četvorki. A bilo bi 8 sedmica. Ušao bi u istoriju. Da. Kao najčudniji čovjek koji je odigrao 8 brojeva istih. Nije mu dosta 1 sedmica, nego 8. E, tako ti je to ispalo. Koristio sam moje sposobnosti, molitvu zahvalnosti i molitvu moljenja na poseban način. U stvari, tada sam koristio molitvu moljenja. Kasnije sam razmišljao da li da koristim ovu drugu i koristio sam, međutim brojevi nisu dolazili. Vjerovatno doće neko buduće vreme kada ću tu sposobnost da usavršim. Uh-huh. Među vremenu javili su mi se neki klinci koji posjeduju sposobnost i rekli su daj Tesla, uvežbaj nas pa da zajedno to odradimo, udruženim snagama. Tako da vidjet ću kad uhvatim vremena, probat ćemo. Jer to je putovanje kroz vreme. Uh-huh. Znači, astralno putovanje, otvori se portal, duša izađe, uđe u astral, uđe u budućnost, odgleda to tamo, ispričamo, ja to zapišem, odigramo, dobijemo to i uložimo u dobre projekte, vesine projekte. Tako da u budućnosti vjerojatno ćeš biti zainteresovan kad budem radio ta istraživanja. Ja ću da bilježim kako se sve to odvija i snimat ću proslavu. Ja. Time hoću samo da kažem, budućnost je unapred određena. Znači, ako ja mogu da vidim nešto što će biti, pa to se već dogodilo. Ako se to već dogodilo, pa mi po nekom scenariju idemo, čovječe. To je zapanjujuće. Onda se postavlja pitanje, da li mi stvaramo budućnost? Da, stvaramo. A gde je slobodna volja, gde je Božija volja? Zavrti se u glavi od tih razmišljanja. Tu ne možeš potpuno da to do kraja shvatiš. Jer i dalje mi smo u ovim dimenzijama kome smo. I da iako smo i u 4. i 5. i povremeno koristimo 6., 7. i 8. ipak kad uđemo u 12. i budemo stalno u 12. bit će nam mnogo jasnije. U svakoj narednoj višoj nego ovdje u 4. dimenziji u kojoj smo sada. Jer ovo je 4. dimenzija. Mada ja povremeno i dok pričam i dok radim je deo mog tela i je u 5., 6., 7. i 8. Mada onaj glavni deo je u 4. da bi ovo mogli da snimamo, jer ona je bliska 3. pa da bi me mogu uhvatiti i snimiti. Uh-huh.
S obzirom na sve te sposobnosti čovjeka i sve te moći da. Kojima je obdaren i obogaćen, ko smo mi ljudi i zašto smo ovdje na planeti Zemlji? Ko smo? Ko smo? Ljudi. Ljudi su... A imaju i ne ljudi. Nisu i ljudi. Ovdje ima reinkarniranih i inkarniranih i ljudi i ne ljudi. Postoje ljudska bića, a postoje neljudska bića u ljudskim telima. Da, da. Znači, postoji čovečanstvo i postoji nečovečanstvo. Da, da, da. Jer nije slučajno se događa što se događa trenutno u svetu. Jer da, je sve, da su svi ljudi i svi čovečanstvo, odnosno da su čoveci ili ljudi, jer ljud, čovek i ljud nije isto, jer ljud je LJUD, LJUDA. A čovjek je čovek. Te reči su malo zanimljive za istraživanje dubu. Oni što su ljudi, oni dobri ljudi, dobri čoveci, jel? Oni su povezani na Božji plan. Oni koji se ponašaju kao neljudi, koji čine zlo, a ne dobro, oni nisu ljudi, oni su neljudi. I patrijarh Pavle je rekao, budimo ljudi, jel? Sećaš se. I sa njim sam komunicirao i telepatski, a povremeno se sretao i njegovom snu astralom. Da. I njegovu reinkarnaciju ću pronaći. On će se vratiti ponovno, samo da znate. A on, njega su proglasili već svecem. On to je, zaista jeste. Ono što je zapanjujuće, on mi je pomagao da sam radio neke stvari. To je velika tajna koju sad treba da čujete. Jer mi smo neki duhovni rođaci iz nekih prošlih života. Iz tog razloga mi je pomagao. I dalje mi pomaže svog sveta. Povremeno. Iako je tamo sad fizički u Rakovici kod Beograda, tako? U onom arcetru. Da, to je. Međutim, samo telo u dušama je astralno prisutno na mnogim mestima i čini dobra dela stalno. Da, veoma je aktivno. Što sad otkrivam veliku tajnu. I nisam ja jedini koji ga čujem i vidim. Čuju ga i vide još neki u molitvama koji su usmjereni na njega. U nekim manastirima. I to kad dođe vreme saznaćeš. I intervjuisat ćeš. Šta si me... Šta dalje da pričamo? Zašto smo, da, zašto ljudi? Smo ovdje na zemlji? Ako imate još nešto reći, ko zašto smo mi? Zašto smo mi na zemlji? Da. Ko smo mi? Da. Ko smo? Šta smo? Ko smo? Pa mi smo svetlost. Ko smo s? Ko smo s? Ko smo? Pa mi smo svetlosni. Svetlosna bića koja imamo fizička tela kao dela da bi u ovom materijalnom svetu ovdje radili na spoju duše i materije, na spoju svetlosti i materije, energije i materije da bismo mogli da ostvarimo Božji plan stvaranja materijalno-energetskog raja. Da se spoji duhovni materijalni svet u jednu celinu, da se materija uzdigne, da naučimo kako da uzdignemo materiju u više dimenzije. Da naučimo kako da alhemizujemo materiju, kako da je produhovimo, kako da je dematerializujemo, prosvetlimo i uzdignemo. Da kroz ciklus reinkarnacija i rođenja života i smrti iskusimo smrtni svet i kroz njega se vratimo ponovo u besmrtni svet iz koga smo došli. Da bi u ovoj avanturi kosmičkoj stvarali nove civilizacije, došli do novih stvaranja, a kroz iskustva i razaranja shvatili koliko je razaranje štetno i koliko ga treba zaobići, prevazići potpuno i ići samo putem stvaranja. Da bi kroz ta iskustva postali super učitelji, super majstori u učenju drugih planeta, 3D planeta u svemiru, koje su jednostavno u onoj fazi razvoju koje smo mi prošli u protekloj istoriji. Jer ćemo u budućnosti biti potpuno u četvrtoj dimenziji i u višim dimenzijama i potpuno i prevazit ćemo materijalni svet, živećemo u materijalno-energetskom svetu, materiju ćemo uzdizati u više vibracije,
i živjet ćemo rajski. I mi treba da kroz tu školu, ovo je škola kosmička ili Božja škola, koju učimo kako da materiju produhovimo, prosvetlimo, uzdignemo više vibracije, kako da materijalni svemir uzdižemo i dalje razvijamo. To je naš zadatak. Da ovde se naučimo kako da to radimo na ovoj planeti, na drugim planetama, drugim sazvježdjima, drugim galaksijama, drugim svemirima. Jer ima mnogo stvorenih planeta na kojima trebaju ovakvi ljudi. Jer ova planeta je specifična, na njoj se, na ovu planetu su došla bića iz raznih civilizacija i ovde je došlo do mešanja raznih gena, raznih vanzemaljskih civilizacija. Neki tvrde čak 12 civilizacija da je se ovde ukrstilo i da mi imamo gene svih tih 12 vanzemaljskih civilizacija. I da u stvari od ova dva DNK RNK spirala imamo 12 DNK RNK spirala i da ih možemo koristiti, što u stvari je i tačno. Ja bih dodao da imamo 13. I da imamo 13 dimenzija, 13 spirala, 13 meseci u godini. I to je kristalno jasno, jer 13. dimenzija je kristalno. I da jednostavno moje putovanje u sazvežđe Vega na planetu besmrtnih u 12. dimenziju je u stvari dokaz toga. Jer gospodari, jer oni koji, od kojih uče ovi u 12. dimenziji, učitelji su 13. dimenzije. Na tome, mi imamo u sebi 13 spirala, i svaka spirala je u stvari druga dimenzija. To svaka spirala je i dimenzija i čakra, energetski centar, nivo svesti, posebni svet, posebni svet u kome može biti više civilizacija. Svaka nova dimenzija je novi svet. I to ne samo na ovoj planeti, nego i na drugim planetama. Znači, zato što razni svetovi su napredovali više dimenzije i oni sad međusobno sarađuju, stvaraju saveze na galaktičkom nivou, na svemirskom nivou, na sve svemirskom nivou. I šef svih svemira je Bog. To biće vrlo teško shvatljivo. Znači, ili ako probate lakše da ga shvatite, morate da uđete duboko u svetlost, da vizualizujete svetlost, da osjetite svetlost i da u toj svetlosti nad svetlostima, ubrzate misli do beskonačnosti. Znači, Božije misli putuju beskonačnom brzinom. Ako hoćete da razgovarate s Bogom, onda uđite u beskonačne misli. Beskonačne. Jer on ima beskonačnu brzinu misli. Beskonačnu brzinu energije. I vi ako hoćete sa njim da razgovarate, jedino tako. Na svaku molbu da od njega nešto tražite, uvek on čuje i uzvrati vam, samo što vi ne čujete šta on kaže, jer su misli spore. Spore su od teške hrane, od jedenja mesa, od pijenja alkohola, od pušenja cigara, od teške hrane. Što jedete lakšu hranu i što više pijete izvorsku vodu i što više jedete svežu hranu, brzina vaših misli je sve veća i veća. I sve sa višim svetovima i višim dimenzijama možete da komunicirate. Postajete sve lakši, sve lakši, lakši. U Sibiru postoje mala deca trenutno koji imaju 5, 6, 7, 8, 10 godina koja mogu da levitiraju, lebde i lete kao supermeni. Da, to nije nikakva naučna fantastika, to je istina. Ja sam na putu da dođem do nekih od njih i da budu deo mojih projekata. Jer sam nastavio istraživanje kako da dođem do njih. Neka od njih su se ovde pripremila da rode u Srbiji, a neka od njih su se već rodila ovde, u Srbiji na Balkanu. U Srbiji, Bosni, Hrvatskoj, Makedoniji, Sloveniji, rođena su ovde. Ima ih i ovde, i u Vojvodine, Kosovo, i u Crnoj Gori, i u Bugarskoj, i Grčkoj, i Albaniji, Rumuniji, ima ih. Ona su tu rođena, Mađarskoj, Austriji, Italiji. Ona su rođena, tu su zlatna deca. Ona ima i zlatne moći. Da. One se sada rađaju. To, bila su indigo djeca, djeca duge i sada dolaze zlatna djeca. I zvezdana djeca. I zvezdana. I sada zvezdana. Da, to su djeca duge. Zvezda, spektar. Spektar. Sada dolaze zlatna djeca. Da bi pomogla u nastanku zlatnog doba. Logično, zna ne? Da.
kako će nastati zlatna doba ako ne dođe do kritične mase zlatne energije? Ko će da unese toliko zlatne energije? Pa zlatna deca. A kako će da dođu zlatna deca? Pa postoje neki zlatni roditelji koji će dovesti zlatnu decu. A kako ti zlatni roditelji postoje? Pa oni su počeli da otkrivaju tajnu zlatne energije. A nekima od njih već pomažem da dobiju zlatnu decu. Da. Prosto je zadivljujuće čuti na kojim sve projektima radite, u kojim se sve zanimanjima i sferama bavite, u kojim sve poljima aktivno djelujete. Da. Zaista nevjerojatno. Rekao bi čovjek kako to sve postižete, ali to ne mogu pitati jer to samo može Nikola Tesla na takav način raditi. Pa i vi imate 3 mozga i 2 hemisfere, pa uključite ih jače. Unesite više svetla u sebe i ubrzat ćete misli, tajne u svetlosti. Što više akumulirate svetla u svom fizičkom telu, imat ćete brže misli. Jedite što zdraviju hranu, pijte što zdraviju vodu, izvorsku vodu, jedite svežu hranu. Shvatite da je sve moguće, da nijedan problem nije nerešiv, da svaki problem ima rešenje. I kada se posvećeno usmerite u nešto da uspete, onda budite uporni i uspećete. Proširite misli, ubrzajte misli do beskonačnosti. Verujte da je to moguće. I pazite šta mislite. To se može i ostvariti. Rekli ste malo prije da su duh i duša potpuno 2 različita pojma. Da. Pa ako nam možete bliže pojasniti te pojmove i naučiti nas nečemu dubljem i korisnijem o tome. Da. Duša. Duša je skup svih holograma, svih prošlih života. Duh je najsavršeniji hologram po Božjem planu, kome težimo. I kada uspemo da produhovimo svoje fizičko telo, oduhovimo, produhovimo nadahnućem, Božim dahom, onda možemo da, koji je zlatan, da pozlatimo duh. Kada pozlatimo duh, onda krećemo da pozlatimo dušu i potom pozlatimo telo, fizičko telo. U tom procesu aura se sve više pozlaćuje i na kraju se sve u jednoj celini integriše u zlatnu celinu. U tom može pomoći i monoatomsko zlato. Zajedno sa zlatnom energijom. Vizualizacija zlatne energije, osjećaj zlatne energije, zlatne afirmacije, fokus na zlatno biće. Zlatno, svako besmrtno biće je zlatno biće. Jer zlatna energija je besmrtna energija. Energija fizičke besmrtnosti. Kada ovladate velikim intenzitetom zlatne energije, pozlaćujete fizičko telo i postajete fizički besmrtni. Ponavljam, fizički besmrtni. Da. To je za mnoge neshvatljivo, ali to je najveća tajna u svemiru. To je atribut Boga. Bog je besmrtan. On je gospodar smrti. On je gospodar svih svetova. Ko ćete vi biti kad to postignete? Bićete neki mali Bog ili malo božansko biće. I to je dovoljno. Jer uvek je mesto zagarantovano glavnom Bogu. On nije smenljiv. Nema demokratije kod njega. On je apsolutni vladalac. Da, mislite diktator pod znakom navoda? Ne, nije. On je univerzalni vladalac i veoma blag i milosrdan, nevjerovatno, najnežniji, a najsnažniji istovremeno. Šokantno. Ima jedan susret Anastasije sa Bogom, koji je opisan u knjizi. Ja sam nešto slično doživljavao više puta, u prošlom životu, a i ovom, zbog čega sam pravio kuglaste munje i držao ih u rukama. A oni danas ne smiju da ih pipnu, jer ne mogu da naprave takve kuglaste munje. Taj Bog, glavni Bog koji se pojavio na Stasi, bio je u sferi
pun struje, prštanja, munja, vrlo zanimljivo. I pomilovao je po kosi, zlatnoj kosi, to je najveća šamanka, najveća mudrica u Sibiru, kako sve. Jedna od najmudrijih na planeti Zemlji, koja ima fascinantne sposobnosti. Njen sin, Vladimir, nalazi se negde u spoljnjem svetu. Krenuo da istraže tajno, ne zna se gde. Njena ćerka Nasta nalazi se sa njom negde tamo u tajgi, duboko, u Sibiru. Kada je pomilovao po kosi, osetila je najveću milinu i najveću nežnost. A istovremeno sa tim munjama bio i stanju da protrese ceo svemir. Istovremeno tako ogromna snaga i tako ogromna samilost. Zapanjujuće, zar ne? Kakav spoj? Pojavio se čak i u obliku deteta, malog nekog od nekoliko godina. Ne znam tačno koliko godina, ali da li je 7-8 godina, u svakom slučaju možda 8, pošto 8 je simbol beskonačnosti. U prelepom licu koje je bilo savršeno, ne znaš da li je muško, da li je žensko, šta je? Jednostavno, kao što se anđeli pojavljuju, koje ne možeš da dešifruješ šta su, o kojima je pričao potomak Tarabića. Jedan. A ima i drugi. E, taj drugi, kada ovo bude slušao, nije još vreme za njegovo otkrivanje. Ali to potom, kad dođe vreme. Jer to što treba da radim sa tim drugim potomkom Tarabića je nešto izuzetno i fascinantno. I on je moj super saradnik i moj duhovni brat. On mi kaže brate i ja njemu brate. Imam još neku braću i po Bosni, i po Hrvatskoj, i po Sloveniji, Makedoniji, Srbiji i tako dalje. Znači, taj doživljaj jednostavno božanskog Boga koji se pojavio je super moćan i super nežan. Kombinacija zapanjujuća. To je još jedan uvid koji možemo da zahvalimo. A ja sam isto nešto slično vidio u prošlom životu, u Colorado Springsu, a i u ovom životu. I došao sam do zaključka, apsolutno su bili u pravu oni koji su govorili da je sfera savršen oblik. Naravno, da. U tom obliku se pojavljaju ta moćna bića božanska koja putuju kroz svemir i iz njih izlaze neka božanska bića nalik na neke anđele. Savršene lepote. Eto, to je to. Mm-hmm. Idemo dalje. Da li je duša besmrtna? Duša je besmrtna, naravno. Besmrtna, da. Da. Mm-hmm. Jer iz života u život se seli iz jednog fizičkog tela u drugo fizičko telo. Da. S tim što jednostavno duh je taj koji omogućava fizičku besmrtnost. Fizičku besmrtnost. Jer duh, duša, fizičko telo i aura treba da se spoje u jednu celinu. U toj super sinhronizaciji dolazi do sinhronizacije fizičkog tela, eteričnog, astralnog, mentalnog, duhovnog, božanskog i božijeg tela. I onda u tom slučaju vremenska i prostorna tela se spaje u jednu celinu sa večnim telom, a večno telo je duh. I onda on svoju večnost, večnu energiju, zlatnu, isijava kroz sva druga tela i onda postaje celo fizičko telo besmrtno. Celo. Nema više smrti, nema rođenja, života i smrti. Život postaje besmrtan. Možeš da živiš u raznim dimenzijama, u svakom svetu da našteluješ vibraciju u kojoj se pojaviš, u kojoj dimenziji. Menjaš kao na potencijometru dimenzije, vibracije, poddimenzije. Zapanjujuće. Kroz te svetove, kad putuješ, stalno šteluješ vibracije, na kojoj vibraciji putuješ, gde dolaziš. U jednoj nestaneš, u drugoj se svetu pojaviš. U ovom nestaneš, tamo se pojaviš. Izađeš iz vidnog polja, postaneš nevidljiv. I to sam vežbao više puta. Nevidljivost. I to je moguće. Znači,
u određenim situacijama, pri zalasku sunca, kada se spada mrak, i uđeš u posebno stanje tišine i gledaš u treće oko nekoga i on gleda tebe, u jednom momentu telo fizičko nestane ispred tebe. Ti ne možeš da veraš, zapanjen si. Da. Wow. A u toku dana, ukoliko se podigneš puno vibraciju i sa visokom vibracijom posle super razgovora s nekim ili neke velike meditacije ili velike tišine ili neke super molitve zahvalnosti ili nekog nadahnuća ili velikog oduševljenja, znači to nadahnuća. U nadahnuću duh puni telo sa Božijom energijom. Kroz duh dolazi jaka energija i nadahnjujete. To je Boži dah. Kad udahneš Božiju energiju jako, onda se nadahneš na dah. Boži dah, napuniš se energijom, podigne se vibracija, prođeš pored nekoga, kaže zdravo, on ništa ne vidite, ti prođeš dalje, dahšeš gorme, ej, halo. On kaže, odakle se ti stvorio? A ti si prošao, on te nije video. To mi se događalo više puta. U trenutku kad si u visokoj vibraciji, prođeš pored njega, on ne registruje tvoju vibraciju u tvom vidnom polju. Nemoš duđe u rezonancu. I kada ti prodrmaš, i on se malo protrese, pogledate u tom trenutku, njegova vibracija se protrese s tvojom, napravi se neka među i dođe do neka među rezonance i on te onda ugleda. To se događalo. Vjerujem, i meni se tako nešto događalo, vjerujem i još nekim gledaocima. Ako neko ima neki takav slučaj, neka piše u komentare, slobodno. Da pročitamo. Da. Samo što te sposobnosti nisu dovoljno pod kontrolom, i treba ih uvežbati da bi mogao svesno da ih koristiš. To se događa podsvesno, nesvesno. Povremeno se dogodi. Ali kad bi se svesno uvežbalo, to bi bilo zapanjujuće. To bi bilo fascinantno. To su uvežbavali neki u Peru, u celestinsko pročanstvo. Neki čarobnjaci tamo, Inke, planinama Perua, na Andima. A to uvežbaju i na Tibetu. Postoje određene vežbe, kako se to vežba? To podizanje vibracije tijela, svijesti. Tako da budeš nevidljiv. Aha, to. To se radi sa srebrnom energijom. Nije džaba srebro nitrat, ono što pravi ogledalo. AgNO3, na staklu kad se premaže. I ti staviš ogledalo i za njega ne vidiš šta je. Kad pomeriš ogledalo, vidiš. Samo odsjaj onoga. Odbija se svetlost. Možda vidiš u ogledalu nešto. Ne. Vidiš samo ocije toga. Tako i ta svetlost se ovde odbije ili je ti upiješ i ne vrati se odbijena svetlost u oko posmatrača. Ti je upiješ. Wow. Uhvatiš svetlost. Zapaljujuće. Stvarno jeste. Pošto smo govorili o duhu, o duši, o besmrtnosti, o životu, sljedeće pitanje je zašto svi umiremo? Pa ne umiramo svi. Evo ima i besmrtnika. Hrist je besmrtan, Buda je besmrtan, Babaji je besmrtan, Bartriđi je besmrtan, Žermen je besmrtan. I još neki alhemičari, pa onda Emil, Emilo majka, Jas, Nepro, Bagetirant. Besmrtnici, Tot. I tako dalje. Ima besmrtna planeta, cela u sredežu veka. Svi besmrtni, cela planeta, svi stanovnici planeta. Fizički besmrtni. Fizički besmrtni, da. Fizički besmrtni, da. Ponavljam, fizički besmrtni. Prema tome, velika većina čovečanstva umire, ali jedna mala manjina, veoma mala manjina, ne umire. Žive večno. To su besmrtnici. Besmrtni sveta. A zašto ova velika većina umire? Zato što nije uspela da proizvede dovoljno besmrtne energije u sebi, da energetizuje fizičko telo do te tačke na kojoj postaje besmrtno. Neuništivo, nepropadljivo, ne može da umre. I konstantno podmlađivanje. Pa to je više od toga. Da. To je više od podmlađivanja. To je više i od dugovečnosti. To je večna mladost. To je dostizanje večne mladosti. Potpune. Da. Šta je smrt i šta nas čeka poslije smrti? Smrtni svet čeka smrt i posle smrti ga čeka onaj svet u koji će da uđe, koji je stvaran za život. Sve misli, svi osjećaji, sva dela koje je stvorio za života i u što je verovao kako postoji onaj svet i na osnovu svih prošlih života stvara se
objedinjeno polje koje projektuje iz tog čoveka ovaj onaj svet. On stvara taj svet. I on ulazi u njega. On ga stvara. Ceo život. Ja stvaram besmrtni svet. U razne prošle živote stvarao sam smrtni svet. I stvarao sam neke sisteme podmađivanja dugovečnosti. Pa ono, u prošlom životu 87 godina, to je bila neka dugovečnost, iznad proseka, ali to je malo. Mogu sam biti i više, mislio sam 150, međutim nisam, zato što nisam dovoljno radio na tim stvarima na kojima sad radim u životu. Sad se bavim mnogo više duhovnim stvarima, mnogo manje tehnologija. Tada mi je tehnologija oduzela puno vremena i tehnologija mi je odvukla pažnju od ovih vešpi. Jer bavljenje tehnologijom jednostavno odvlači pažnju. Zato sam i, ali međutim, postoji jedna tajna da se tehnologija usmeri u pravcu podmlađivanja dugovečnosti večne mladosti. E, to sam sad u ovom životu spojio i napravio super spoj i joga vežbe specijalne kojima duhovne vežbe za podmlađivanje dugovečnosti večne mladosti i tehnološke vežbe, i tehnika, tehnologija koja služi kao pomoćno sredstvo svega toga. Sve sam to objedinio sad i to je ono što me raduje. A međutim, eto, umeđu vremenu i pokret Q je odradio neke medbedove, umeđu vremenu proizveo, koristit će neke moje tehnologije iz prošlog života, kao i neke vanzemaljske, sve to miksovo, i to je za mene super baza za dalje istraživanje, dalje usavršavanje, fenomenalno. Hvala puno onima koji su umeđu vremenu odradili i usavršili moje izume. Sa 700 izuma prešli su na 6000. Sa 700 patenata na 6000. Usavršili su ih među vremenu i ja sam u jednom izumu ubacivo, patentirao tuce izuma, pošto nisam imao vremena, pojedinačno sve, tako da od tih 700 patenata ima trenutno 6000 koji se nalaze tamo na nekom mestu i koji će da uđu u svet kad dođe Gesara. I tu se nalaze ta čuda. I onda će imaću nekoliko timova koji će mi pomagati oko tih čarobnih projekata. Biće veoma zainteresovani da radimo o tome. Ne znam se šta je interesantnije. Da li projekti na kojima sad radite, na kojima ćete tek raditi, ili vaše akademije, zaista spektakularno, kao i u prošlom, a i vjerovatno i u svim prethodnim životima. Da, ovaj sad život nadmašuje sve prethodne. Jer sad idemo do beskraja i do večnosti. Znači, sad osvajamo tajnu beskraja u prostoru i večnosti u vremenu. To osvajamo. Mm-hmm. Da. Šta je duhovnost, a šta religija? Duhovnost. Duhovnost je istinsko učenje o duhu. Religija je institucionalno učenje o duši, duhu, telu. Znači, institucionalno, intelektualno učenje. Intelekt se meša tu. Ne intuicija, ne intuitivno učenje, intelektualno. Današnji obrazovni sistem i religijski sistem je intelektualni sistem. To su institucije, to je birokratija, to je administracija, to je frustracija, kulminacija depresije, kulminacija ograničenja, puno materializacije materijalnih učenja, mnogo ograničenja, mukotrpno učenje. Čak i ona izreka je lažna, bez muke nema nauke, nije tačno. Sa mukom pravi se mučna nauka, nauka treće dimenzije. Bez božanstvenosti nema nauke. Bez lakoće nema nauke, ne bez muke. Bez radosti, stvaranja zajedno, nema božanske nauke. Mnoge izreke su pogrešne i napravljene su namerno kao negativni mentalni programi da bi odvukli ljude od izvornih pravih učenja. Jer se sve snižavala da bi se ljudima lakše vladalo. To su radili neki u istoriji čovečanstva, ispisani iz Božijeg članstva. Pričam u stihu, ihu, ihu. Yes.
Zato je potreban mozgotres. Da biste mogli shvatiti i ovo prihvatiti. Jer nekima je potrebno zavrtati mozak, da više uđe kosmičke energije kroz sedmu čakru, da bi ovo razumeli. A mogu i sami da ga zavrte vizualizacijom. Jeste tako, kombinacijom, permutacijom, varijacijom. Kolika je moć vizualizacije zapravo? Velika. Slika je veoma moćna. Slika vredi više od 1000 reči, rekoše drevni mudraci. Ja bih na to dodao, film vredi više od 1000000 reči. Više od 1000000 reči. A tek serijski film, to vredi više od možda i 1000000000 reči, jel? A više serijskih filmova vredi više od 250000000 reči. I više od toga, ako napravimo više serijskih filmova, još više serijskih filmova, vredi više od 500000000 reči. A tu postoji jedna tajna. Najtajnija nauka na svetu. Šta mislite koja? Nijedna od ovih koje poznajete. Sve sporedno. Glavna nauka koju je Bog koristio u stvaranju svih svemira je nauka o stvaranju slika. Da, nauka o stvaranju slika. To je jedna tajna o kojoj je pričala i Anastasija. Da. I njoj je drago što je pominjem. Jer zna da na taj način širim i njen uticaj kroz ove videe. I ona pomaže u nastanku zlatnog doba. Da. Da se zlatna ljubav proba. Jer zlatno doba je zlatna ljubav. A zlatna ljubav je večna. Nije ograničena u vremenu. Jer je zlatna energija večna. Oreolo svetaca oko glave je zlatan, zar ne? Iz Hristovih očiju izlaze zlatna energija kada se obasipa i blagoslovi, kada imate tu čast. Susretu s njim. Iz očiju svih besmrtnika izlazi zlatna energija kada vas blagosiljaju i ispunjavaju. Zašto baš zlatno? Iz njih izlazi zlatna energija sve strane, najviše iz očiju i ruku. Zato što jednostavno zlatna energija je energija fizičke besmrtnosti. U najvećoj koncentraciji fizičko telo se pretvara u besmrtno telo. Smrtno fizičko telo se pretvara u besmrtno fizičko telo. Multidimenzionalno telo. Da. To je ta tajna. Samo da se vratimo na duhovnost. Ako nam možete još nešto reći, pošto ste rekli i objasnili religiju, ako nas možete bliže uputiti, šta je to duhovnost? Duhovnost? Pa to je vežbanje duha. Da dođeš do Božijeg sluha. Da čuješ Boga što ti priča i da to radiš. I da rajske biljke sadiš. Da ih izvorskom vodom zalivaš, polivaš. To ti je duhovnost, to ti je duh. A ne samo mrmljanje, mantri, molitvi i tako dalje. Opteretiš mozak. Nego uđeš u tišinu i u tišini čuješ šta ti govori tvoja duša, tvoj duh, tvoje srce. Šta ti govori priroda, šta ti govore ptice, anđeli, arhanđeli. Eto, to je to. Kad ubrzaš misao do beskonačne brzine, onda čuješ šta ti kaže Bog. To je duhovnost, da živiš u skladu sa Božim planom i da stvaraš raj, svoj lični raj i da pomažeš u stvaranju seoskog raja, gradskog raja, pokrajinskog, republičkog, saveznog i planetarnog. O tom da učiš kako se pravi galaktički raj, svemirski raj i sve svemirski raj. Kako napreduješ dalje u razvoju. To je duhovnost. Hvala za ovaj odgovor. Mnogi će htjeti, siguran sam, pristupiti Teslinoj akademiji da uče i nauče više o tome i o mnogim drugim temama.